Epa, pošto smo izvukli sve ove drangulije, evo ovo je inače Satelliteo 755DS5204. Onda zatim podignemo malo na gore. Gledamo ranjivo mesto. Da, ranjivo mesto je tipa ako je negde oštećeno. To je od na ovaj uđek, gde je inače bio prejeban. Zbog čega sve ovo je radimo. Neće, zanimljivo. Veoma zanimljivo. Ma da li je to pojednostavno? Samo ga odavde podinjamo. I to je to, ovde po kopica. Evo ovde da vidimo šta imamo. USB portovi, to mi ne treba. Ugasimo. Ovde ovaj džep do, to mi ne treba. Ploča na koliko šrafa se drži, na jedan? O, dobro. Čudom da je na jednom, ali okej. I to je baš zategnuto bilo. Brati, da li vam su mogli duži šraf da stave? Kako ja vidim ovde ga ništa više ne drži. Drži ga kuler. Ali ja neću kuler. Sklonimo. Zašto neće ti izaći sad? Zašto je veoma dobro pitanje. Kuler mi je ispao. Dobro, zašto je ispod, to ne znamo, on se zalepio jedan, dobro, nema veze, ovako je. Evo ga kulek tamo, on mi onako ne treba. Već je ovo ovde mene zanima, da vidimo da li je to taj džekić, jeste, 1, 2, 3, ujebote, da li je to taj, vidjet ćemo, javljamo se uskoro.